sve knjige i vredne stvari i šta ugledam, Modinu sobu. Nijedna od tih stvari nije u njoj. Baš kao što sam mislio, Mod ne voli iznenađenja. Gde to piše? Nikad mi to nije rekla. Zvuči kao da je štitila tvoja osjećanja. Ona je vrlo brižna osoba. Ne ponašaj se kao da poznaješ moju sestru bolje od mene. Tehnički, to nikad nisam rekao. Pa, tehnički, baš me briga! Pošto sam ja Modina najbolja sestra drugarica za ceo život, mislim da sam ja ovde stručnjak. O, ali u redu. Ako mi ne veruješ, pitaćemo nju. Ali moramo da budemo super podli. Možeš li da budeš preciznija? Ne! Ha, ti si sigurno Mad Briar. Ja sam Starlight Glimmer, drago mi je. Čujem lepe stvari o tebi. Tako mi je drago što se vas dvoje družite. Pa, kako to ide? Mad Briar i ja smo se baš lepo zbližili. I stvarno mislim da postajemo najbolji drugari sem jedne malene tačke neslaganja koju možda možeš da razrešiš. Vidiš, Mad Briar izgleda misli da ti ne voliš zabave iznenađenja. Zar nije smešno što toliko greši? Ja volim zabave iznenađenja. Jer znam da te usrećuješ što ih priređuješ za mene. Vidiš? Čekaj, šta? Ja bih radije samo provela vreme sa tobom, Starlight, Boulderom i Mad Briarom za svoj rođendan. Bez zabave? Bez zabave? Jel te ona govorio na ovo? Možda bi trebalo da razmisliš o, ne znam, o tome da malo usporiš stvari sa Mad Briarom, jer ga je kao nekako nemoguće voleti! Hej, Mad Briare, da li si ikad puštao zmaja? Ispričat ću ti sve o tome, vidiš. Prvo što treba da uradiš je... Ne mogu da verujem da bi izabrala da samo sediš sa njim umesto zabave sa sestrom. Nisam izabrala ni jedno od vas. Tehnički, rekla sam da hoću da budem sa svima. Tehnički? Sviđa ti se čak i kako govori! Sve u vezi sa njima čini srećnom. Onda pretpostavljam da ti više ne treba najbolja sestra drugarica zauvek. Pinky? Čekaj, hajde da usporimo i porazgovaramo o ovome. Ne! Doviđenja! Ne razumem. Kako se Mod sviđa Mad Briar? Ili je ovo obrnut dan? Ništa nema smisla. Ja se ne stidim i mrzim životinje. Moda? Ne za mene, draga. Jabuka na dan je prosto odvratna. Polako i oprezno je uvek najbolje. Ja ne umem da čitam.